Poštovani gledaoci, naredni segment Razglednica posvećujemo energetskoj efikasnosti. Sa direktorkom Informacionog centra za standardizaciju i sertifikaciju u Novom Sadu, Marijom Vujaković, i direktorom sektora za upravljanje energijom kompanije NIS Gazprom Njeft, Miloradom Burićem, razgovaramo o pilot projektu UNIDO koji će uskoro početi da se realizuje. Dobar dan, dobro nam došli u Razglednici. Hvala. Dobar dan. Gospođo Vujaković, da napravimo pre samog razgovora o projektu, da napravimo paralelu Srbija-Evropska unija po pitanju energetske efikasnosti. Gde smo mi u odnosu na Evropu? Pa, nažalost, nismo baš blizu Evrope, ali sa Evropom imamo određene sporazume, imamo određene obaveze prema Evropskoj energetskoj zajednici. To je jedno. Drugo, bez obzira što smo siromašna zemlja sa nerazvijenom industrijom, ne možemo se pohvaliti sa energetskom efikasnošću. Znači, kod nas je situacija takva da za jedan te isti proizvod 200% više energije utrošimo nego za isti takav proizvod u Evropskoj uniji. Da li se to može promeniti i u kojoj meri će stručnjaci koji će se obučavati u okviru ovog projekta uticati da se to promeni u našoj zemlji? Znači, veliki posao je pred nama i bilo bi onako neozbiljno reći da mi to možemo vrlo brzo, vrlo jednostavno, da smo dovoljno pametni, dovoljno snažni. Međutim, za sve postoji prvi put i prvi korak. Znači, moramo što pre da se uhvatimo u koštac sa tim problemom i da što pre pristupimo zapravo svim projektima koji se odnose na energetsku efikasnost. I naravno sve ono što može da dovede do uštede energije zasnovane na fosilnim gorivima. I sad u kratkim crtama da nam objasnite o čemu se zapravo radi u okviru ovog projekta i kako ćete postići da energetska efikasnost bude bolja u našoj zemlji. Znači, pilot projekat je pilot iz prostog razloga što radimo na malom broju kompanija i što po prvi put radimo sa UNIDO organizacijom. UNIDO organizacija je zapravo organizacija Ujedinjenih nacija koja je organizovana i čiji je cilj da pomaže industrijskom razvoju zemljama u razvoju ili zemljama u tranziciji ili još jednostavnije u nerazvijenim zemljama, gde mi de facto pripadamo. U okviru UNIDO ima jedan sektor ili kako to oni kažu divizija koja je posvećena samo energetskoj efikasnosti. Ono što ja želim da istaknem i što naš treba da budemo ponosni mi iz Informativnog centra kao nosioci ovog projekta, a isto tako i kolege iz naših velikih kompanija koje se priključile ovom projektu, jeste da je ovo jedno ekskluzivno ovlašćenje koje smo dobili od UNIDO organizacije da pokrenemo ovaj projekat. Gospodine Buriću, kako ste vi prepoznali ovaj projekat, odnosno kompanija NIS Gazprom Njeft? Šta ste vi vidjeli u tom projektu i u kojoj meri će on vama pomoći da unapređujete poslovanje? Ovaj projekat će svakako imati velikog značaja za našu kompaniju, pre svega sa aspekta unapređenja i poboljšanja energetske efikasnosti koju smo mi inače uveli u našu kompaniju još 2013. godine. Tokom 2014. i 2015. godine se intenzivno sprovode programi mera koje smo predvideli za smanjenje potrošnje energije, podizanje energetske efikasnosti i smanjenja štetnih uticaja na zaštitu na životnu sredinu. I postigli smo dosta dobre rezultate kojima smo veoma zadovoljni. Tako su nas i ocenili sertifikaciono telo Bureau Veritas koje nas je kontrolisalo ove prethodne 2 godine, ali svakako tu ima još uvek dovoljno prostora za unapređenje i poboljšanje ovog sistema i mi očekujemo da ćemo postići još bolje efekte nego što smo to postigli do sada. A za nas je izuzetno važno što ćemo imati priliku da sarađujemo sa eminentnim stručnjacima iz sveta i iz Evrope u ovoj oblasti i da će nam pomoći da primenjujemo metodologije koje oni inače primenjuju u svetskim kompanijama u industriji. Da li će vaši stručnjaci dobiti licencu? Da li će oni moći da podučavaju neke druge kolege iz regiona, na primjer? Da, svakako predviđeno je da određen broj naših stručnjaka dobije licencu od ove organizacije, UNIDO organizacije. I naravno mi ćemo to stečeno znanje i metodologiju koju izučimo i koju ćemo primjenjivati tokom ovih 9 meseci primjene ovog projekta prenositi na sve naše kolege i sve organizacione delove u sastavu NIS-a da bismo još više poboljšali energetsku efikasnost kompanije. Gospođo Vujaković, koliko kompanija? Izvolite, završite rečenicu. Htio sam reći, nama je to od velikog značaja ne samo
smanjenje potrošnje energije, to zapravo znači smanjenje troškova za kompaniju, što nam svakako... Znači i finansijska efikasnost, ne samo energetska. I finansijski efekat je svakako značajno i to smanjenje uticaja na životnu sredinu. I još nešto što je veoma važno, mi povećavamo, odnosno podižemo svoj imidž. Da, i sam još gospođa Vujaković da nam kaže, još 2 kompanije mogu da se prijave, da kažemo kome i gde. Jeste. Još 2 kompanije, pošto radimo sa 10 kompanija, Dobro, znači za još 2 kompanije ima mesta. Jeste. Ne hoću samo da kažem da postoji mogućnost kad ovaj ciklus završimo da ponovimo. Hvala mnogo što ste bili naši gosti u Razglednicama. Hvala i vama. Hvala i vama.